Ale počo, ne napíš. Počo sa stream. Ne, mi ho si daraš. Ale sa mi na arenu. No, skopo sam lika u glavu. Sva snima, čeka, interfejs. Dobro, bije AFK. Eto, možda neko nije pročito nas. Alo, a dakle me putas? Promeni naš tim, mi smo tim... Ja se nisam joino. Udeš tim select, mi su tim 5. Bure, znači, jedva čekam da počne Winter 3, stvarno peklončići, nova godina. Free skinovi. Izgledaj će biti sad, bit ću 10. Prilike. 10? Uveče, da. Dobro, barem znamo ono. Mogu da ga update-am i ono sutra ujutro. Ja sam na svim sutra da poteram poklončić. O, pa. Des, ovo majmuni bre. Ima li nekog, nema nikog. Opa, jedan gledalac. A čak i ja da uđem u stream. Ajde, ja ću da uđem u stream. Ne piše mi da streamaš. Ćao, Nikinul 9, čao svima. Ne piše mi da streamaš. Da samo uđi na kanal. Ne piše mi. Samo da ti uključi na kanal. Evo, sad mi piše 2. Posvima je, više nije posvima. Ćao. Vidim te bre, ušao sam u live. Jesi live, lajši. Bockiš, bockiš. Ajde, promeni na stres arenu. Sad ćemo da oderemo ove liko bi igru, ti ja i Luka. A šta igraće? Ne mogu gledat stream, piši mi si uzelo. Idemo u arenu i čekamo. Idemo u arenu, a? Ajde, idemo u arenu krati. Ajde, idemo live creative zbog... Streama, Mihal, nemoj se deraš. Oću. Luka, čujem te, preko live-a. Ulazi live. Što da ulazim live? Pa kažem Lazaru da ne čuje preko 2. O, 3 gledalaca bilo. Ćao svima. Ćao svima. Pa to smo ja, Luka i ti. Ja, Luka i ti svi tamo. Evo, stream ti traje. Od prilike. Ne, važno da snimamo skin. Da, svi imamo skin. To je najvažnije. Ma jes. Ja sam debeli kurš. Al gore neke. Pogledamo ovo što nosim cvaje. Samo da ih skinem. Pogledamo, ja i Šom imamo cvaje, ti Luka nemaš cvaje. On ima brkove. Da, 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 ti man cake, imaš brčić, brčiće, evo ga, učite parisio si. Je, sklonite mikrofon, sklonite mikrofon u dusta, u poje, nemojte da jedete mikrofon. Znam. Nemoj, dobit ću copyright od toga. Od čega? Meni se još toga. Od čega ti da dobiš copyright? Od toga što pušaš TikTok. Evo, skut me zaprati na TikToku. Čujem se duplo. Znam. Ja se čujem duplo preko Fortnite-a i preko ovog... Ugasite live, da vas neče preko 2. I ne znam ja u Steam. U Steam-i? Okej. Ja idem tu. Jao, zabola mi te teksture, sad nemam dobre teksture zbog live-a, aha. Okej, se vidi. Da, samo idi previše laguje. U dobre. Ono, bukvalno si se, ono, bukvalno...
samo utiši stream da se ne čuješ onak preko dva uređaja, eto. Ma ne, nego sam stavio kako se zove da se ne čujem. Pa sam ugasio mikrofon, inače ja ugasim, ne tamo. Ugasim mikrofon. Dok... O, da li tako što sam našao? Ja vam ugasim mikrofon. Dobar, ti još gledam stream? A? Ti još gledam stream? Da, poraz, ja da gledam. Nemoj prestani. Čutiš se dva put, čujem se dva put. Zato mi šusti kad pričaš. Utišaj telefon. Neću. Ja sam rozio. E, moru, plavu sam našao. Dobro, ja ću ga utišati. Evo, ja sam utišao telefon. Dominim, čuješ, čuješ, čuješ se, čuješ se, prestani da gledaš stream. Učinilo mi se kao sam vidio ovdje ispod ovih ziplinova fištika. Ali naš kog fištika, onog agent fištika. A onog agent fištika. A jer pravi lik? Pa ne znam. To mi skoda je pravi lik, ali sad mislim čak i da je... Pa ne postoji bot fištik, maj. To je normalan bot fištik. Tako da ikad postojao agent fištik bot. Nikad ne postojao. Ne. Nikad ne. Ne, nemam onaj zvuk kad označava da mi se ču, evo ga. Pa ko će vidjeti? Ja hoću nekad. Deset. Barem tad bi trebalo. Čak nemoj da te snajpam u tu tvoju glavicu. Jesi sad siguran? Ej, sad sam siguran. Pošto ako nije u de... Ako nije u četiri... U deset. Onda u deset. Kao i onaj live. Onaj live event što je bio u če... O, što sam ja mislio da će biti u četiri sata. Ili koliko već. A... Prc! U stvari je bio u... Koliko uveče već? Ok, ja sam u Rattle Row. Ok, što si AFK? A, neći. O bože, moramo u zonu. Ama nisam se da dobro. O bože, alo, ali samo ti kažem, family friendly mi je kanal, tako da ono. Ok. Te obavestim odmah. Ti što mi otišu u Rattle Row. O jebi ga, zipline. Ja kažem, ovaj, kako se zove, family friendly, 3 sekunde kasnije kažem jebi ga. Ono, kad nam je family friendly, mama moj, sekunde Luka psuje. Da. Evo ga. What? Zašto imam da plivam? Plivam. Stojim u vodi, trčim po vodi. Šta laguje? Ne lagu, ne laguje. Viš, ono, stojim u dubini, ono, ne mogu da plivam, a duboko ono 5 metra voda. Ja ne mogu da plivam. Dovelje. Mi idemo, mi idemo. Evo ovdje kod mene imaju ponkločić. Evo ovdje imaš poklon. Majke. Da. Šta? Poklon. I evo ga ovdje još jedan. Znam, ali iz toga nećeš dobiti ništa. Pa to ne može se otvori. Pa znam, to su samo prezenti lobby. Kao ovakvi, dokaz. Sad iznutra dobiješ zlatni RPG. Nice. Da što je? Ono u majke Nice. Ja nima tamo neki lik da ga snajpam, ne. Vrate, što lupit ako vratimo? Ja mom kanal da je što bolje pratio. Evo, meni laguje stvarno. Sada ja pomerim miš, laguje mi previše. Kako laguje? Kako mi laguje na kompu? Sada ću da pogledam. Nije dobro net. Dobro, znaš da ti u live ne laguje na što liku?
Pa da, ali opet mnogo više lag, sad ćemo da imamo. Lag mi stvara strgo lagu. Što si to uradio, Luka, sad ćemo se da... Da ne kažem šta. Pa lagu je ono, ne previše. Mali lag pa nastavi, mali lag pa nastavi. U zoni iza mene. Krčiš mi, joga. Ne može da je ništa. Da može da mi primi damage. Od znači da kako da se gaš. Kad što sam ga izbjegao, da pokušao da me ubije s damage-om. Sam ide. Ali ja sam već u zoni, ono. Kaže Jovan Novaković, ako mi jer mi se sjetio. Da si vidio. Okay. Ko je taj Jovan Novaković? Uključim live chat. Što mi je, gdje si ti, brate? Čekaj, našao sam charge, ali mi je charge ispod auta. Ajde, dođi do nas. Zero point fish sam dobio, sad čekaj. Pet sam. Zero point fish. Ritiš ako da je ritiš. Ajde, dolaj me. Live chat ću da isključim, ipak ono. Ovo, ja sam nekom target. Da, znam. Lik mi smo šivo. Jesi šarpan, ili tako ono čarč? Da, dobio sam plavi čarč. Bož, ja rekao da ono, da nisam malo nakon... Lik je bio iza mene, sad sam, toko mi blizu bio mene, ali sam pobjel. Ja sam u zoni. I to već duboko. Oni lik je zaimbotovan od strane nikoga. Iza tebe! On iza tebe! Biti! Dva lika, teammates. Oni su mene izembotovali. Što mi sve na tebi? Mi smo mrtvi. A to je ima dva pasta. Da bi ne lagoje toliko. Da tebe se sviđa. Ovo ovako ne obli. Malo ti babu je live. Ja ću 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 live. Ko koči neki isključi mikrofon? Nemoj krčati! Ko? Mjuto ću, Djoga krči. Djoga ne krči. Nemoj, mjuto sam te, Djoga. A ću opet, a mjuto... Kršite li malo? Ja te mjutam. Čuti, ja svoj vreme čutim, Luka. Ali ti krtno je. Da čuje se Čitaj malo chat. Jošen. Ima nekog na chatu. O, poz... Ako... Meše. Šta bre? A, sećam te se dobro. A, znam! Jel me se sećaš? Sećam te se i to jako dobro. Pet njih, poza sve. Sećam te se i jako te se dobro sećam, Radule. Da, znam, sad mi je aktivan Fortnite uglavnom. A šta se ostalo snimaš? Pa snijam i CSGO do duše. Rećeš oni da me ja minuto da ima davno sad krč. Pa unmuto sam ti i to još odam. Ah, okej. Slušalice su bila malo isključena, ama... Opet krči! I to je prejako! Mjuta će ti, brate. Dobro, isključit ću live kada vidimo. Holim. A sada? I dalje. Da. Kao da dišeš u mikrofon. E sad ne krčiš. Ne krčiš. Ja lendam u holim.
Okej. Okay. Jel onda mogu. E sad više ne krčiš, dobro. E, krčiš. A ću se navikni na to tvoje krčenje. Ja ću te mi otam. Minuta će te vratiti. Nisam još, ali razmišljam se još. Jebote mi jo! Mute ću te stvarno odmijenu. Evo ga ovaj. Evo ga ovaj dance. Ja ću te mutat, tako da nikad neće sjeti. O, tu tuk imamo šiki. Alo, ti, Ragnarok. Nemamo ništava čest. Ustavi ga na 50 auto. Ne znaš što se meni tiče ništa. Ali dalje krči? Ne. Pa ću se borim protiv Ragnaroka za 5.90. Skoro primio full damage. Ja mi se dobio nešto dobro. Označio sam vam sve chestove koji su blizu mene. Označeni su mi sami. Vidim live chestove. Kada ćeš mi? Kada ćeš mi dobra? Meni baguje stream. To ja bagujem, ne znam stream. Krčiš, da me ne čuješ dobro. Ne, čujem to oko, ali krčiš. Čuš ti se... A pa ne znaš ja imu da... Mamo, gdje stave? Luka, e, Đoga, ulozi i Grčka. To... Krčiš, krčiš. Sudove, zato krči. Mama mi pere sudove. Super. Kada ga izvajte i 52-30 red. Neće spi, potom sam ga sad ubio. Zapušu taj barki. Nemoj da me ubiješ ti default. Nemo. Odaj! A šta ti radiš, ti se lutaš? Ko? Pa ja uzu 50, šta? Kome najdeš sada, ali ti skolu. E, gdje si, Gočko? Kol dobro, to se rekao. Ja sam malo ti live skorije ide, odmah. Su Fortnite-u ne... Prince Hold. Da si mrtv, ne vidiš da si mrtv. Da. Meni piše da si sad rašu skull troopera. Pa jesam. Da. Pa ne, stream kasnije. Pa ne, reci mi sad umrat. Pa šta si ti uvodi? Reci mi sad piše da... Ej, ljudi, ja vas invajtam. Luka, tebe invajtam, može? Dobre. Igram s Grčkom. A ćeo. Joj, ne to joj parti, gdje si Šomi? E, to sam. Au, druže, au, vidit ću njega. Šomi, imaš ti to ločinku na ovom nalogu? Imam, sad ću ti ovo, imam... O, sad ga naći. Šomi, evo ga, imam način. Ovog. Oooo, koliko zbrutalno skin. A moj je bolji. E, moj je OG skin. O, igrat će mi sad još jedan drug, imam ovaj skin, i ne, ne, ne. Ajde, redi. Sad ću da uzmem svoj klasičan kombo. Idem na play launch ili kreta uzbaka? Šomi, jer imaš slušalice da se čujemo? Imam! Omi! Malim!
Ma ti ja sam te. Čekaj, stani. Ma prvo mene. Grki, objasni mu kako da ga čujemo preko kompa, jer ti si to već radio. A, pa da, samo staviš slušalice, ideš SST. Alo, vi me čujete, me čuješ sada? Da, stream je upaljen, razumeš? Ja sam na streamu, evo. I onda kad si u voice chat, ćemo mi biti... Može, petak for. Da, vi ste na streamu upravo. Da, brate. Miki! Ne, ostavi njega. Znači je dole ispred lifta. Miki! Malim! Ajde mi gintaj nešto! Nijem V-Boxe! Ali rekao ti! Što luka nivo? Imam 50! Da osačete pipe! Lifta i onda će da osačete V-Boxa! Nemam V-Boxe! Kada dobiješ 200 V-Boxa ušalice, ideš na ESC, na escape ono, pa ideš u voice chat, znači... Da, znam, i klikneš open mic i to ti je to. Jel' ideš na open mic? Jesam, razumem. Me ti upravo čuješ? Me čuješ? Me čuješ? On je meni bio mutan. Alo, me čujete? Da, bre. Matija ti je bio mutan. Matija te mutan. Pa to što je devin. Kreatu i Battle Lab, dao sam ti party lidera. Alo, ali ja sam na streamu, čekamo... Ne, stani. Alo, ovaj... Sada moram da napravimo. A, reci! Pa nemoj onda ti, Miloše. Sad čekaj, samo da izmenim ovaj... Ti streamuješ za YouTube? Da. Zašto? Ma ja mogu to da streamujem. Zašto? Još sada ne. Ko je ovo? Ko je Forest Slay? Ljudi, ćemo mi da krenemo game... Ko je Frost... Ne... Ko je Frosted Slag tu? A to ti je Djoga! Ko mi? Molim! Ko je to se zone? Šta je? Šta je skin? Od... ja mislim 9 ili tako nešto. Evo ga, meni je... Evo, evo. Ja ću svi redan da vas mutam, može? Ne, Mišo, stavi... Mute. Ima se mi polo cheater skin? Ne. Ja nemam nijedan skin. A što, da stavim palačinku? Da, pa sad da uradim ono... Sotka band, onaj film da snimimo. Aaaa. A, stani, imam... Nemam ništa približno palačinku. Imam Wolveringa, ali to je dobro. Imaš bilo što što je vezano za jelo? Ne. Ništa. Luka je Luka. Evo, došla nam je palačinka. Baš onaj koji je ovo? Ko je ovo? Luka jedan, sa treninga. Sa treninga? A, no, ja. Taman nam je trebao... Luka! Da! Joga. Da. E, ne, Luka, stavi kako se zove, palačinka skin, da uradimo film. Stavi palačinka. Matija, ne možemo da snimamo ako Djoga, ovaj... Matija, ajde, reći da nećemo se radim. Slušaj, radi se o tome. Ovaj krc istepo neke polače, ne znam ja, koji su oživali. E sada, nakon toga, mi okupljamo svoju bandu i moramo da zostavimo Borisa u retardiranju s nami. Matija! Šta? Šta bre? Kako sam ja? Ja sam u kitty corneru.
Ja sam otišao u misiju. I ja sam u misiju. Ja se lutam, ja sam dobio zlatni tak. Mateo! Ja sam našao zlatni skal. Ja sam dobio... Kill, kill. Ljudi, ja sam dobio ja sam snimiti. Ja imam minus sada. Pa da, ali ono... Ne, ovo je priprema za to. Ne, nisam ja. Pa jesi snimati ili live-ati? Pa ja live-am, ja sada live-am upravo. Da, on sad streamu. Kako sam dobro ljubače se sjevi kad igram Solid Gold? Ovo su friendly bot, ne. Ovo nisi se... Ovo su enemy. Ne igramo Solid Gold, ne igramo... Nemoj da ih baciš. What the fuck? Ja gledam, gledam svoje. Pa! Enemy. Pa! Ja sam Mati skino! Nema ti da baš brinu. 75 health. Džoga! Ne, on je džoga ovaj bre, grki. Grčka! Idi u lazy, idi u lazy. Ja sam u kitty corneru. Dobro, idi u lazy. Alako, ne pucamo se međusobno bre. Kod pumpe sam ja. Ne pucamo se konji bre. Svi, sve mi dolazi u miski. A meni botovi pucaju, meni botovi pucaju. Ne pucam te ja. Šta je ovo? Šta sam ja pucam ja? Gde ste vi, gde ste vi, gde ste vi? Ko me ovo puca? To su botovi žena. E, Paločinko, evo ti ovo. Pošto ti koristiš pištolje, ali... Neki likovi su ovde ušli, prosto. Ovo su friendly koji ja imam. To su botovi, ali... A da uzem nešto da nisam pištolj tamo. Došao ti, došao mi najviše rećeno u igrici, otišu kao... Gde ste vi, gde ste vi, gde ste vi? Ko je spono enemy botove, bura? Prosto, nisam mene ubio, ja imam ništa kao... Misty Meadows, dolaze... Ne se sačuvao luta, su sreći. A imam Misty, dolaze... Što, minigun? O, vidim nekoga. To sam ja! Neboj! Ko pa što? A, pa nemoj ti. Šta da radim sad? Sad će ih ubije minigun. Idemo, ti, gdje se healajte. Alo! Loka, deši ti, reći mi tak. Ko tu bi? Mitbox. Ovo je ekstra, potovi se fajtaj s ljudi, hoćemo mi da snijemo to ili ne? Ovi su pobacali, vrate, ene mi god granata. Moramo sad čekamo da uvijek. Ko je to vas? Hoćete još? Šta treba da se snimi? Šta mi radim s voice? Daj, vrate, ove je nove nerazini heavy sniper. Dođi vam ovu. O, buraz, ja odavde snajpa misti, bukvalno. Ja sam u leziju. A daj, vrate. Ovo nije bio. Uj, bače bre sve ove debijela ovde. Ja ne, buraz, ja nisam ni popopio ni jednu energiju. Ja sam negdje granat. Ajde sam bar granat, da mogu oni barem da rođu. Ja imam skar. Ne znam. Ja da izmeđe, volim nas, kiste, ne mogu vrat se ubiti. Pa nismo ni trebali da budemo u ovo izigrati. Umisku. Ja sam umisku. A ja sam neko pobao sa 3000 bota. Ja da fanulam. Koju lamu? Ja ću da snajpam te glupu botove, ajde. Da ih snajpam. Dođi, bari se. A to je tu bio me bot. Ajde ja da snajpam botove. Samo ču brrrrrr. Čekaj, ne, ne. Oje. A ja neću u maksu. Ko je od ovih botova party leader, sad će da crkam. Koga? Vidio me. Daj, druži ove botove mrz. Ha, mrtav jedan. Samo sam ga jednom snajpo. Koji mene je bio? Ovo je bilo moj snajp. Kukiner, pomaži. Ne mogu, brate, Ginger meni u opasnosti znači. Kukin je si kukin. Pa šta sam ja koji ja nisam polačit? Šta sam ja, nisam polačit? Isti golanice. Isto nisu zna. Ja, a što to ne znam kako vanja. Beži bre, Ginger meni upa. Daj, druže. Sorry, ako pucam. Ginger me drugi pucam. Kog
koliko ljudi, ima... ja sam u Lazy Lake-u. A ja sam dalje u Misi. A gdje Luka? Luka, gdje si ti? U Misi. Ja idem u Lazy. Ljudi, ubiti se, meni ću vidjeti u Lazy. Ja sam u onom, bukvalno Lazy. Prošao sam Misi i idem ka Lazy. Enemy! Meni idite do onih pumpu u Alezu, idite do pumpu u Alezu. Vidim, čujem nekog. Ja sam ja, Brinz, ja idem kod pumpe. Ja sam crkom. Da idemo u Lazy Lake. Lazy Lake spa. Vidim, činite bandaže od tako nešto da mi je u ruki izgledalo kao. Čest. Ja sam, gdje je Lazy Lake? I česta leđi brst, iz običnog česta. Ali znaš da je, znaš da je to vamo mogu da stignu botovi? Ja imam tri leđi stvari. Znate li što se što je u mišću? Nemoj! Ja ne! Ne mogu više, ovo botovi me jebu. Nemoj family friendly kanal! Da smiri! Htio sam da smirim auto. Da ne poludu, vidiš kako. Idem u psihijatra, ne mogu drugačije, ne ubijaj se. To je četiri sat. Ne, dok ti kime ne. Sami ne puće me, ja dolazim po tebe. Daj. Ne brate, frakter se puće sami. Auto spodje. Puki me. Ja sam tu lezi, ja sam tu lezi. Ja sam se zapljedo, nemojte da me puši. Kome se ne? Prestani, prestani. Prestani ti. Ne ubijamo se. Ela banana. Ljudi, dođi tu, a lezi kod pupe. Evo, što ne radi? Što ne ubijaš te? Kod pute. Ne ubijam sebe, ubijam tebe. Ka. To. Ljudi, brate, ajo, slušajte mi se. Prestani. Dobro. Dakle, botujemo bazuka. Jel'o? Ču ja se samo ovdje zabilo. Ko se tebe spavaj, da te ne dođe na ovdje. Nemoj pevati, dobit ću copyright. No, no, pevanje loše, isto ja učinkalo. Ne pustaj me više. Ne pustaj više, ne pustaj ti ljudi. Sad ti ne ubijete više, važno. Dobro, ajde, ja sam crkoj. Nema više ubijanja jedan drugog. Nema više jedan... Nemojte... Dobro, neću više. Slušaj, sami. Idite u onu kuću tamo. Ko je ono? Idite u onu samu kuću. Pucaj me, sami. Aaa, retarde! Sami, ne pičku materinu. Ne, banane su kao činka dođe sa mnom. Banane si palačinka, okej. A gdje da dođem, gdje da dođem? Šovi! Ja sam napravljena od testa. Gdje da dođem? U Lazy! U Lazy! Šovi, ti ja ne znam gdje ste vi! Ti su ono kućku kao... Ne, pucaj te me! Šovi, eto ti ga. Eto ti ga. Aj, slušajte me. Gdje idemo? Mi dolazimo vam. Koji ste ovdje? Gdje ja i... Gdje ja i Ivanačinka idemo? Mi ćemo tek da se pojavimo, kad dođe retardi svi dođu ovdje. Ali ja ne znam gdje ste vi? U Lazy Lake-u! Lazy, jasno. Ali koji gdje je u Lazy Lake-a? Svi idemo u Lazy. Levi! Ja mogu sad odjedno da se teleportujem kod vas. Okej, ja sam kod pumpe. Možeš te. Ja sam zruči. Gdje je ovdje ima pumpa, bre? Ovo je lijeva strana, ali... To su moja vrata, ej. Ako te mi da... Alo, izađi kola. Kako kola, brate, je bilo. Gde? A, pa nemoj! Da. Prestani! Nemoj da nas sraj, pa bre, nabi... Nemoj! Ovo je jaru, brate. Zašto me sraj, pa? Šo mi, brate, ovo nikad nećemo raditi. Šo mi nas puca sa diglom. Diglom, diglom. Diglom. E, aj se što, trebajte da čujete, što vam izmedrirati. Fuck you! Prestani, svi ti dole, šo mi. Prestani. Jovan Ilić. Prestani.
ti, ja sam da puca. Ne puci nikoga, ne puci nikoga. A, okej. Ne pucajte nikoga. Samo ti da puka, evo mene kod pumpe. Dođite svi kod pumpe u Aleziju i ti. Ne. Evo. Da, bar znam da je. U Aleziju pumpa sa leve strane. Evo mene, bure, stoj na... Izvini. Kome, ko... A, jeba mi vas botovi usta! Zašto? Otkaj, Boris se previše glup. Ti si glup. Kukori! Friendly, Boris se. Aj, brinjam te, ne znam, botovi ubijaju. Koje baš ćete ti zbog toga? Ne znam, ne znam. Sad ću samo ga puknem. Neko je tamo. Ne, ne, ne. Ove, ti se glupo! Ne, Mene je grčka punca! Ja idem po bilo koja hvala, pa ću gašim botu. Oooo, ja će crknem, ja će crknem! Ali, što toba ovdje, luka? Šta se dešava? Čukni! Gdje su svi? Luka! Dali smo lezi! Nemojte da se ubijem! Ne! Neko me puca, ne! Ubijem na jedan botova! Karmageddon botova, Grčka je napravio najbolju rečenicu koju sam ikad čuo. Ja nisam bot. Karmageddon uradioniče, tako. Upravo sam, brate. A, samo mene gađate. Ja nisam bot! Znamo da nisi bot. Što mi gledeš i botite? E, pa nemoj ti mene, neću ni ja tebe. Ko je ovo ovdje? Otvori ovaj chest. A zašto mami gledeš? Ne, ne, glavno se. Ne, bori se. Što mi, bori se dođeš ovamo. Što mi? Ne pute me, boli se. Dobila sam grenade launcher iz česta. Alo, zabola mi tastatura. Ljudi, zabola mi tastatura, hodao sam i miš mi je zabo. Vidimo. Staj ovdje, botova je mene kod pumpe. Ne ubijaj se međusobno. Luka, gdje si ti? Stoj gdje si, stoj gdje si.
Zada, ja me ti obrati, ja tebe. Hello. Ljudi, sad se stanite da svi ja podelim mesta da se opudim. E, Luka. Ja neću da igram, ne ne pucam u cilu. Ne pucajte me. Možemo. Ne, ko ne pucam. Gdje si ti uopšte? Evo me iza tebe. Evo me iza tebe. Iza, iza sebe. Evo. Šta je ovaj Karmageddon? Ajde, Stefane, dođi vamo. Ljudi, samo deli mesta gdje će ko da stoji. Brum, brum. Dobro, neću, ajde. Ajde. Šta sad? Izađi iz kola. Što? Znači, ima primitim na sad. Tako, pa ture s ovoj. Ne ubijaj me, Miloše, molim. Ne ubijam te. Dođi, ljudi, sad vam podelim ovo ti teče kodicu. Sve, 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 jer imaš ti sam dan? Najluđi live stream na sve. Znači, Karmageddon botova. Ovo će držati. Ovo, evo, Stefane, dođi. Bole, brate, nemoj ništa da znači. Osta, pusta se, bori se. Ti su meni, ti sam šim. Bori se, ne pucaj. Ne pucaj me, šo mi. I sada. Ne da jedeš, ne da jedeš, nemoj više jedeš. Slušaj. Ja sam dobro. Nemoj, ja neću, ja neću u kuhinu, to je ipak Milovića, onoga man cake, on je ovdje kubio. Dođi se sada, na. Ljudi, dođi sada man cake. Ne pucaj! Dođi man cake i banane do mene. Koji ja imam, man cake je stalno ubio. A kako ga to mi je ubio? Bori se deši. Dođi banane s ovdje. Ubijemo banane. Ja idem u misti. Ima neko metko za snajper. Imam ja. Imam 500. Ima, ja ću pokaži gdje ćemo mi da budemo. Ja imam 500. Gdje si, gdje si? Stani tu. Idem ja da jedem. A meni pričam, ne gdje da stanem. Tactical, hvala Bogu. Dobro, nemoj da budu kuki, gdje da stanem, kuki. Stani, stani, stani. Ja sam kod Borisa. Gledi se glamo, Stefani, ti drži još uvek jabuku u ruci. Nemojte se pucati, ja ću vas zaboksam. Tiki, banana grunjak, budem se mene. Tiki, boli se. Tiki, banana, dođi, da sam ja. Nemoj, tiki. Banana, gdje si? Ti stoj tu. I kad, slušajte, znači kad Stefan kaže kako volim da pečemo ove stvari, mi rušimo ove zidi i ulazimo u kuću. Dođi, banana. Lozane, gdje je Luka, gdje si ti Luka? Evo na to, gdje pisano. E vidi, imamo kućicu. Pogledaj, vidi. Okej. Kad kaže, ua sam ovo lepo ispeklo, ti, to znači ti rušimo ovaj zid i ulazi mu i kada mu jedna sezona da rušiš, jedeš što god. To sam ja, gdje mi nema. Dobro, nije bih. Mislim će ovo sve lepo. Halo. Ko puca? Gde ste vi? Borise, Borise, gde je Miša? Gde ste vi? Ti ideš u onu tamo kuću, nemoj da se ubijaš. Boki, ti ideš u onu tamo kuću, u ovo ovdje kuću. Ne, ja lažem kola. Ona je uzak kola. Ajde, ti budi tu negde za ljudi. Gde ste vi? Kreni u Aleziju. Slušaj, i nemoj da pucaš, radim ovo za film. Alo, gdje ste vi? U Aleziju. A gdje je u Aleziju? Dođi kod pumpe i reci mi ako me vidiš. Ja snajpam pumpu.
Ja moram ovako, sad slučaj. E, vidim te! Ne! Aha, pucam botove pa da, samo sekunda. Ajde, dođu vam. Nemojte da se ubi. Ovo je bot 120. Šomi, ti će da budeš u ovoj ovdje kući. Toj, toj. Rekiš tako da ćeš u ovoj ovdje kući. Dobro. Samo nemoj da uvrištiš te. Čuti, Pero, i kad kažem sad, Stefane, govoriš u, to si malo kao da sam čuti s ništa ne govoriš, on kaže, u, sam ovo lepicu. Kažem sad, znači, barim dvije sekunde. Da bi sam minigan. Kao nešto prevušiš u sebi, ajde. Ja ne drifta. Idem da spavam, ja spavam. Pogledajte na streamu, ja spavam. Gledam. Ja ti ne gledam. Pa znam, ali ja spavam. Ma ne, neće više Stefane to, samo leti iskako. Ovo bre, kako ti pada na pamet, znači da nas jedne kovače, ti palačinke i banane kuvaš. Zrodno ti kuvaš. Banana! Ode! Čuti, ja spavam, ne moj me pucati, ja spavam. On je jako dobar čovjek, jeste malo šuntan, to izgleda kao da je jako dobar. Ušetimo ga. Sviđu vamo. Sad treba da ga headshotujem. Idi ti, ti Matrix, Matrix! Idemo da napravimo jednu super gen, ima da uništavamo sve pred sobom. Ajde, dolazimo. Ja li te ubijem u tu tvoju malu facu? Ajde da te naučim, evo. Ovo ovdje, ovo ovdje mištera, cookie man, ne, ja sam Vimder, bre. To je stream. Ovo ovdje je banana man. On je profesionalni banana. On je služio kao banana, on je fest banana. On je banana. Vi ste pede. Ovo ovdje je kao snimka, on je imao jako lepo prošlost. Crkao mu je celo familije i crkao se tako jako da su svi izumrali. Onda su ih namazali i celo mi bacili i ja sam kvala što je jako da ovo retardirali. Banana. Razumeš, najveća banana na sve. Ja imam ovo super kolo, kolojte, zašto trebam to znači? Banana, ovo je nešto. Alo. Alo, bre, vi smradovi, dolazite ovamo. Šta ćeš da spojeriš na nešto čeno, a? Ide. Naku, lepiću avanturu! Pa nemojte ubijati čovjeka koji nam dolazi. Aaaa, fuck you, Borise! Što vas najbolj? Dolazite vamo, idemo da nađemo nove retarde. Gdje? Što je ovo? Evo ga pivo, našao sam pivo! Gdje pivo? Nemoj me snađati! Erari, ali dobro ovo pivo. Petre! Alo! Gledan sam. Majmune! Alo, ja sam automatio. Dobro. Ja sam Juto Matiju, pravo ti kažu mi ne zanima me. Šta će priča? Beba će samo... Brum brum auto, brum brum auto, brum brum auto. Da ti je muto. Sada ću da ga amutom da vidim šta će šta radi. Jedan. Ali ko mi je za našu misiju? Uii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 
Ja sam, ja sam u mojoj kućici. Evo čekaj, ja vozim. Ja vozim, ja imam najmanje iskustva u voženju.
Ne puče, ne. Alo! Gdje si sunce? Palačinko! Palačinko, gdje si ti? Dolazi, ne, neko nas puca! O ne, to je kritično! O, nemoj više predajući! Predajući, nemoj, nemoj! Dođite, moja kola! Dođite kod mene! Nema, Matija! Ljudi, ja ću vas sve mutati, ja vas mutam! Ubite ga! Matija, liva tu! Zašto? Nijem me, Matija, išli. E, Matija, ja u rukavu imam 20 dana. Funny life. Ja livam, aj čao. Da. Čekaj, samo da ti jebe. Predsjednik. Limec. Ko? Miša, ti šao? Ne, Petrona sam. Ne, Lim. Ja sam ti imamo maca. E, Luka! Luka, aj samo ja i ti da igramo. Neću s ovim. Pošto sam ja muta Matiju. Limejte. Limej onda. Petra, čuo ti! Aj se skloni, aj se skloni. Djeraš se previše! Matija, kikaj Šomija! Alo, Luka! Kikaj Šomija? Neni, na sekundu crko Wi-Fi! Neni crko Wi-Fi na sekundu! Pa ti me trebijem! Ne, neću da gledam! Mama! Ne mogu da ga kikam! Ko je parka Lidija? Ko je mama? Čao ljudi. Kako mi igra 8 friendova? Ne, Luka, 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 ajde idemo samo ja i ti. Eho, ne znam, brate. Evo, boći se pare na mene, ono. Ili šukam cijel dan. Pa ćemo, neću me to lepo. Ajde stavi kreativ, aj kreativ. Što? Kreativ, pa kreativ, bok, fajti. Kreativ, kreative. Pa ćemo se najpati. Idemo kreativni, da budemo kreativni, kreativni moramo da budemo. Drki i livaj. Gdje ste? E, ajde, sad igramo mi. Igramo 30 ren. Moramo da igramo kreativni. Moramo da budemo kreativni. Razumete, moramo biti kreativni. Kajla Matija, drug. Ponovo. Završio. Mama. Ajde mene stavite na parte lidera. Ne. Ja. Normalno. Ja parte lidera. Ne, evo ti parte lidera. Kakva piča. Treba da spakuješ knjigicu. Ja ga invajtam. Jo, prihvati ga. Ajde. Ne, evo ti, si srećan. Šali, pa slijedan, Luka.
njih dvoje gledaju stream i jako, jako, jako. Koliko dugo je? Već, sad će sat vremena. Šta je, like sat vremena već? Da. Skoro. Idem, mama! Mogu uzmem neki keks? Dobro. Sljedeće još na live, tebi se na live još nije učitalo. Evo moj brat Pili, A sad se učitalo. Moj brat Pili. Vidi ga moj brat Filip, Maksimović, moj brat Filip. Ne, nećemo lezi. Nećemo da landamo. Dobro, on ima sat vremena Mihajlo pa onda ja ti kažem da uzmeš ovo i da staviš čajniku, uče ti ne češ pola toga što ja kažem. Da? Češ vola da staviš na ovoj stolčić. Sada ću samo da završim nešto. Ovo je novi, a? Šta je to kolač? Šta je novi? Šta je idem do... On tek sad iskriču. Šomin, ajde što pričam. Tu sam. Nego jedan čajnik u Mythic Chest. To bi još kako razli. Jedva čekam da dođe ovaj Winterfest, bude za ovaj poklonč, skinuo bi. Tactical. Plavi tactical i Big Shield, popit ću ga. Mythic Chest vidim. Ne, rekao sam plavi. Ne, neko rekao Mythic Chest. Plavi taktiku i Big Shield. Ja! Dobio sam iz njega Tactical. Koji? Tactical. Koji? Ljubičosti. Daš ga meni. Koji? Naravno da neće ti da. 2094 golda imam. Dobro. 2094. Ne, da. 2094 golda. Kome ovo puće? Neće ovu partiju Franci Timon. Alo, dakle me pucaju. Ja ću ovu partiju si Timon. Da li već van sako? Ubit će te. Dakle me puća. Dakle me pucaš liče? Da li mogu? Jedan me puća strova, drugi me puća. Ja sam crko. What? Našao sam neki skener. What? Kartičin beži na revuć. Nemoj da krčiš, mjuta ću te sami, moram te mjutam, pošto ništa ne čujem. Gdje ga mjuta sam ti samo da ti kažem. Zato što sam ovo... Da klačem. Nokovan. A ja karačim? Ne, on. To je ovaj kod mene. Ne. A mjute ga zva mi ne karačim. E, evo ti se timeća, ti se timeća! Ne, to ti moraš da me revajvaš, moraš. Gledam ovaj čer, sad.
Lik ima 5 HP-a. Very tail, very tail. Nemoj da trčiš! Ti si se zelobio, Ferrari pa on. On mi dalje krči. Dobro mu je priga, ja se ti kažem. A meni uopće ne krči. Meni jako krči, to ne krči više. Ne znam kako mi krči, to je to mnogo. Jel ti sad krčim Luka? Ne. Znači što mi je da me unmute-o? Unmute ga. Unmute-o sam ga. Okej, jel sad krči? Ne. Malo sam izvodio slušalice. I dalje krčiš. Ja mi se unmute-am. Moram da idem negdje, tako da je ulazim u fort kad dođem. Ćao. Je livo? Ne. U stvari livo jeste, jel si ga čuo kad je rekao moram da idem? Aha. Koliko brzo li gledi to? Mogu i ja. Ali brže od mene. Pre brže. Dogaj. Gdje ga fkim? A fk... neću da ga ubiti. Šta to ješ, Mikio, real? Ne, čajnika lutiću. A zašto bi kasni stream? Ne pa. A da ti uvijek... Ne čujem te. A? Alo. Tu sam. Ar te mi uvek to kasni stream ili... Uvek. Što? No pa, verovatno zbog programa. U, lik od mene ima tak. Lik od mene, ja mislim da je prošao pored kao što nije ga uzme. Ja ću čuti na ovako pa. Lik je se odskočio, no. Jel tebe, a? Ali sad igramo trios, brate. Ako ne znaš. Da, znam. Vidimo friendove. I do, raši mene. Na nju. Overam da ti ne znam. Nokon. O, bojca. Ne, jedan. A veram da će biti drugi. Ne veram nego jest. Neki prvo. Da se netko za... Pet lajkom. Čak se za shotgun, imam 14, imam 2. Evo ću. Daj meni tu plavu M-ku. Dobro, dropao sam ti 8. Thanks. Da ti sti bandaža? Ne. Možda ti ne možeš da je. Daj meni plavu M-ru. Ne, ja sam uz. Koliko ti imaš kjo? Ja. 5 imam. Koliko imaš? 5. 4. Em, 3. 3? No, 1. Imaš 1. Ja imam, ja. Lik ima ljubiti za zlatni skar. Ne, lik ne čekaj. Ne mogu se četiri helta, brate.
trešte mi. Kako djoga umro, majke. Sad ću da retrnam da ga kikam. Pa kikanje. A mane, staj mi na dus. Ne možu otres. Piti jedan ili počeo Winterfest. Piti jedan ili počeo Winterfest. Ne, nije Ivana, nije. Nije počeo Winterfest. Ivan piče da li je počeo Winterfest. Jeste, Darko Brkušanin, to je Ivan. Zašto ne igra, zašto ima ne igra? 30 si stavio. Stavi duo, Ren. Nasi mene. Znate koliko mi koči stream. Da, znam. Neki Marković ti je poslao... Maksimović, nauči da čitaš. To sam ja. Nemoj kopi. Nije to ću te. Manja se vidiš. Ok. Kako koči stream ti ne možda veriš. Ča ča ča. Opet si tu. Nešto da odnesem mami. Vidite kako sam napravio. Šta? Stepanice. Alo? Ti snimaš live i još jedan lik snimamo? Ja gledam live. Ja gledam live. Donesi mi. A, znam to li. Ja ću sorpi. Idemo Pleasant. Ne, ubrećemo. Idemo Weeping. Weeping može. A ti ono... O, ti uradi sve da se vratiš na live. Lazar, vrati sve ste u njegovi moći. Moći da se vratiš što pre na live. Uno. Ne, moram da dunem, pošto mi je ta tastatura puna mrva. Kad jedeš? Da. Sad, smrt. Dobro, sad sam gurno tastaturu napred. Tako da, da. Tebi je live malo kasnije, ali ti je okej, malo baguje. Malo više. Malo više. Malo više. Ali... Da, malo više, ali i kasno. Sad to je normalno za live. Pa da. Meni tako svakog streamera kasno. Da. Tako ne zanimljivo. Verim da tako i back kasno. Kasno. I nemaj da pušiš nekad copyright i Netflix. Neću. To nemaj nikad radiš, jer nikad nećeš više biti live. Ko ja? A kažem nekome, ako bude solo, ja sam jedan, onaj njen live, ali neće više, ako neko bude solo ili isto neko u copyright... Ipak ko Boris, Boris previše čuje, ja nijedno nisam otičko. Dobro, dobro, nego ako budete nešto, ako bude bio copyrighta ili ne bude family friendly, nikada više neće moći i ono da pikujemo i nikada više neće moći tu da live. Ali ću moći snijem za YouTube, ja mislim, barim.
Non ci vide. Quindi non možeš u videima da staviš ono pip. Pip. Evo ti imam mini, imam big. Da popijem big za 10 health, za 10 shielda. Ne. Ugasi stream, Azare. Što? Zato što se čujemo dva put. Ok, ugasi. Zato što krčiš. Kad dišiš u mikro, ovako. A sad kako me čujete kad sam ugasila je malo krčiš. Malo više. Malo najviše. Da. Ja sam te mutala, Azare. Ja sam ga bio to sam im. Dobro. Tako da reći šta govori. Ničeo neko da igra Among Us. Moj bet. A da imam minuto ću da vidim. Amut. Kopirat, kopirat. Kako me sad čujete? Krčiš. Ako? Ona kako je da ja ga mutam? Tako mi dao sad korci brate mili. Više ne sam mutao sam te. Više ne sam mutao sam te. Okej, dobro, čao. Malo, korci, korci, korci. Mutat ću ti kad prestanem. Reći mi što mi kad mu prestanem. Nemam karta, konično. Ja moram sad odvom, da bi podlogu za miša očistio. Da kad ću što. To je to? Neprijatno. Jako ili? Jako. Da mu da skrčim. Načujem ga. Znači sam da priča nešto. Aj priča nešto. A, B, C, D. Ne krči. Ne krči. Sad krči. Meni krči. Meni krči, vrate. Malo pre kad je govorio A, B, B, A, B, B, G, D, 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 E, Ž, Z, Z, K, L, I, M, L, N, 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 N. Tad nije krčio. Ne znam kako će biti krči, bro. Da. Jel mama krči? Ne, meni, njemu, ja... Jebo. Ja čujem kako ti krči. A sada? Ne. Sve je okej. A sada? Ne. Znaš zašto je to bilo? Isključio sam voice indikators. Sad kad mi uključio na neki se ne čuje krči. Bukavno ti je presekniku malo krčalo. Metak mi pored noge prošao da si me ti pokoluka. Bam, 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 bam. Ja imam sniper, ali nisam pukao metak. Sad bi reloada. Čuo sam snajper, ali me... Živio metak možda? Ne, ali sam ga čuo pored mene kao da je pukao. Pored noge moja, ne mogu da vidim lepo noge, osim ako ne gledam u pod. Ja gledam... E, sad je ovo bilo pored mene? I to si me ti Luka pukao. Zašto bi? Zato što sam te vidio. Držao sam snajper, ali da nisam pukao. Dobro, ovaj put sam te pukao, ali ovaj put nisam ja. Dobro, prošli put ja sam čuo. Alo, zar mi ne bi trebalo da imamo 30 top 15?
Pa nije što 15 imao. 7 i 23 je. Ja bi to trebalo da bude majci. Da bude top. Pa mislim da je to 15 imao. A sad bi trebalo to 15. Izvinite. Izvinite, izvinite. Izvinite sad ja. Nisam teo, nije mi bilo namjerno da vas uvredim. Ono meni nije bila namjera. E daj mi bi, a ne imam već. Ajde, nešto sam bug. Uzmeš da dropaš kako se zove minije ili nešto. Potaneš. I te tak i gledaj. Gledaj, dropam. Dropao sam ovo. Nemoj se uzem. Hajde, nije. Još drugi bik, tako da ne morate da mi... Još sam treba malo heal, sad ću budem 191. E, bit ću više za jedan health, znaš. Imaću više za jedan health. Malo pre sam imao 190, ću imati 191. Iku 300. I sad mi na kraju ostane jedan health. Iku 300. Evo ti ovdje malo brik. Vidim. Dovoljno imam materijala. Niko mi rade Skybase. De? Free killovi, ajde. Ajde, brzo, ubij. Pucam, ali ne krcaj. Ne krcaj. Noko sam jednog! Pa ja! To, evo ga. A nije top 12, mora da bude. Da ih pušamo ili... Noko sam jednog. Ma da ih pušamo u vazduh, majke ti. Pa idemo u zonu, ja idem u zonu nazvam s tebi. Idem ja. Malo ti baguje lag. Ne malo, dosta. Laguje, ne baguje. Kako ne skida snajper ovaj deme? Dođe odavde ih pucaj. Jer skida nešto. Bukavno ne registrira. Eno ih likove. E, Djoge više ne krči. Ne krči mi. Za divno čudo. O, na ovom V-level. 100 V-boxa. Pa, zar nisi jako sto delikovi? Pa tu su prošli autom. Vidim ja šokve imam se u zonu. Pa i zašto ne. Ne, samo da vidim da malo protražim. Ne, više nikad nema niko na sve veći. Da vidim, u zoni se niko ne bilo da. Da, vratim se i noko. Onog je noko, ali ja ga digao 100%, pošto dobio već kilo. I unik nema, mi imamo YouTube. A? Like? Unik nema, imamo YouTube. A ti pročiš kako se zove? Zaboravio sam... Kako? Zaboravio sam, ali ću vidjeti u replayu. Šta, da ga zapratimo? Ma, ko ima? Ne, nego da vidim što ho. Da li je neki pro ili noob? U stvari može to neki poznati lik. Pošto su pravi Skybase. Op! Jebo. Dva. Loka. A daj! Nubara. Kula.
Why your problem, man, why your problem? Pa kao Luka, ja gledam live, a Luka kaže da se ti lutaš, a da ne ubijaš likove. Sutra imaš test i sve tako nas. Znaš sve to kod nas? Sam uključila logiku, važi? Sluti lik. A ne veze. Zovemo Ivana. Ivana je. Oj bre, Mihajlović! Ićeš mi dati telefon svoj, pozovem Ivana. Ivane, ako možeš igraj. Ivane, igraj. Ivane, igraj. A ja imam moj kanal, nema što ima. Koliko? Dosta, pratilo sam. A sada me nešto zoveš, šta? Ej, gdje si? Ti prekinuo sam? Ne. Nije prekinuo. Ali ja si imam zeznu streama. Ja. Ja sam izašao iz streama, mogu da ga popravim. Ja krtiš. Krtiš je to jako. Ajde stavi 30. Da, likovi će da nam uzimaju ovaj bot. Sve krat ili trios? Krat. Krtiš! Krtiš joga. Či ja sam skinuo je... ja sam ga mjuto. Isto. Šta god govoriš, piši u chatu. Piši u chatu, witu. Ja sad te muto dok se... Pogledam u chat, nema ništa u chatu. Dole levo ti je chat. Velte. Ja sam ne mjuto i sad dam. Tako da... Piši u chatu ako ćeš nešto da kažeš. Apel ne budem. Nik mi je ready! Aj, sad ću ga vam mute. Napiši nešto u komenta, u chatu. Ne na mom live streamu. Da, na njegovom. A što je na mom streamu? Urgatika. Ivan ne može da igra, sad sam proverio na streamu. A ja sam ga unmuto. Alo, unmuto sam ga. Vlada Kajmak se zove. Alo, odmuni. Iko nula ime. Da li krči? Ne. Alo, iko nula ime, brate. Vlada Kajmak. Jedan Kajmak, bre, jedan Kajmak. Tebe si namijutam, što mi hoćeš da te kikam? Ne, evo ga ovdje. Nemoj da ga kikaš, gotovo mi snimala, nemoj da kikaš. Ne dam nikom da ući, ja sam glavni fa. Ja sam glavna banana mačka. Ja sam prvi ja sam prvi išao, haha. Stiviti. Ja sam prvi starto, meni pišu poeni, haha. I meni pišu poeni, imam 9.38, haha. Samo? Da. Ja imam 1000 nešto. Pitaj Lazara koliko imam. Lazara koliko imaš?
Kako? Normalno kad ne dišem. Krčiš. Kako krči? Njutam te, brate. Zini. Njutam ti. Najs, lepo te usrelo. Jer ako je skrči. Da. Skloni mikrofon od sebe! Skloni mikrofon od sebe! I smanji slušalice. Ko ja? Kažem njemu. Ja krčim sada. Da meni krčim? Ne. Pa buraz, ja nemam mikrofon, ja imam slušalice. Dobro, ne krčiš više. Čekaj sam da ga mutem. Evo ga. Ja krči. Ja krči. Ne. Da. Kako? Lako. Kako sam te hitao 90? Hitao sam te 300. Ba. Sigurno. Če ne možu biti gore, hitao sam te 503. Banana mrtva, banana mrtva, bim, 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 bim. Šta zareš, koliko nije? Niki, da li ti znaš gdje sam ja uvijek da ispod stolica sve? Ovo, druga, krčiti, krčiti. Ne krči, ja ništa ne čujem. Da, sad, i sad krčiti. Uvijek sam kre. Alo, Liković, znači sad ćete mi vidjeti da me stream snajpate, to će tako da ispod. Ne, dobro krčiti, krčiti. Krčiti, brate. Krči. Krči, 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 krči. Bukala, kolo. Krči. Kako? Krči, brate. Ne krči! Samo ne krči. Ne krči. Nikom ne krči, samo tebi. Zdaj ste strašnije mi jedno tako nima ne krči, a? Je sad krči u Milošen? Da. Kako? Ja pa, eto. Kako? Samo ne krči te to, kad te nešto pitamo o priče možem. Ali ne toliko. Ja mi sad krči. Da. Kako burasna, smanjio se mi voice volume. Kako krči. Sad ne krči. Jel, krči sada. Apele Heywooden. Već ne ono pele se doliš ko se reći. Kako nisi mrtav? Usimo Helton. Dugo 20. Neki mi da pusti nešto doliš ko se reći. Ti znaš da poslije ne dobiješ copyright. Pamijem ti što mi je. Ti pusti. A?
Danas nisam pustio ništa. Da, čujem. Imaš aim, imaš bolji aim od svih ovdje u igrici. Da. A pila se i uđem. Oj! Nemoguće, imaš aimbot. Imam, ali sto sem. No baš mi li ga ne dajem ti u 8. Ništa. Ponovo sam bio treći. Kako bih volao sada Mihajla da izgubi kada igra Among Us, da ga odmah ubio. Što mi je rekao, crkneš, kako bih volao da crkneš. E to mi je govorio. Ironi posta. Nadam se da jeste i da će da ga izbaci, to mi se najviše sviđa. Imam da klune pa da ga ubijem. Malo me voja sud za njegu. Sto glavu! Da, u glavu! I pogledaj na stream! Pogledaj na stream! Bilo mi je žuto 100! Apela, hej, stream. Zde se trećeni? Da, bukvalno ti je bilo žuto. Pored mene je Joga, a nemoj mi pustiš, pusti malo ću da ubijem Jogu. Okej. Što? Ne, tako mi je lep, tako mi je sladak kill. Gde je Joga uopšte? Gde je Joga, a je ozgan. Neko ovdje neko sam. Ne, ja ću, neće da ubijem Joga. I ne krci ti uopšte iskreno. Beži, beži, beži. Zašto? Where problem? Ubi ga prelovim. Ima 8 kelta. Ima sam 59 lasu. Pa dobro. Meni je pisalo 8. Ne, ko? Znači neću ovo više raditi, kunem ti se. Zatikam te, brate, milim. Dobro, neću više. S jednom budu se raditi to. O, odakle me ti pucaš, bre? A, od... Od builda. O, pa te jedi! Uj, mrzimo u jedi. Bre. Jel? Jel? A?
Što reče? Kad builda. Možeš. Ne, možeš slobodno. Ne! Nemoj da pikem sa ti. Nice. Let's talk about toxic kid. Nice toxic kid. There's three bombs, a friend. No, yes, I'm gonna get there to kick him. Mo slobodno na kikaj. Gdje ga je stijemo ima na luku? Aj. Aj. Nice. Now back to hub. Ćemo imamo dalje link ispod pipi ili nije ispod pipi? Nije ispod pipi. Frida jeste ispod pipi. Ću li jedi kreativ? Njega li imao za frenda? I ništa onda... Da, nas ja se streamo. Ništa posebno. Ako prihvati, okej. Sto mama! Gdje ideš? Dobro. Fortnite Grab. O, može, a će. Ćao svima, ćao. Ko je ovaj OG Frog? Ne čujem, zovu mi je nešto mi se zabalo. Ko je OG Frog? Ne znam ko je OG Frog. Ja vas uvačam, ljudi, ne čujem vas. Vi čujete. Možete vi to, možete. E, čujem vas sada, evo ga. Ko je ovaj OG Frog? Filip, Bjelotić. A. Slušaj, igramo ja, on, ovaj, i Boris. Slušaj, mi ćemo sad da izvajte mi zvodim. Ja sam u lobiju. Ali ja sam već u lobiju. Ajde, govori mi tvoj broj telefona da mogu da se dodam. Staj sekunde, nema još. Sličkaj samo o sam. Na čemu da me dodaš? Na. Liberu. Ajde. Diktiraj broj! Ostani, evo. Može sad. Dalje, potišu ja. 061.
Dobro. 061, dobro. 202. Dobro. 1-4. Dobro. 1-1. To je to. Ok, cool. Evo ga, ja sam... Somi. A ja pre tebe već imam. Je, znaš, ja tebe već imam. Mhm. Ajde, sam slušao da ćemo ovaj dio mi da pričamo. Ajde. Ra, ra, ra. Što si radio, Mihajlo? Prasim da me zoveš. Prasim da me zoveš. Prasim da me zoveš i onda ću da tebe zovem. Nemoj da me zoveš više. Eto ga. Ćao svima. Evo jedan skin iz zone Vegeta. Ja gledam tek blizu. Ja i Miša ovo dvoje. Sami! E? E, ne, ja ključi do prilike. Izvati slušalice iz PlayStationa ili to. Igramo svako za sebe. Dvije, dva, dva. Ne, ja ne, svako za sebe. Ne, svi ne znaš igrati, ti je Znam da ova osoba igra s ovo. Šta što mi igra dobro? Da. Igramo box pipi. Ne. Da. Idemo boje. Ne boje, igramo na lopo, to je jako. Onda idemo, idemo ja na lopo. Kao... Ne, build fight, build fight. Da. Hoćete Galaxy ili hoćete običan? Ma sad ću običan. Šta? Ništa. Ako da ti mi pita, hoće prati ili banano? Što mi je ovo? Alo, invite me Luka Maksimović. Invite me Luka Maksimović. Nemojte li stakle te? Nisam. Evo me. Zašto da se neče? E, Luka. Pričamo preko telefona. Ono glepa. Sviš šta, ja idem za biolom. E, Luka. E, Luka, čao, Luka. Ja da pričate lako. Dobro. Ma, zvonati ću. A šta uzimamo? Šta hoćemo ili? Ne, to je pa pije ja. Bez, bez minija. Ja nemam AR, stani brat, ja nemam AR. Ko me ubio? Čekaj. Ko je pičko da ne ubio? Stani, moram duže kill, ali ti si sam kill. Kill, ja sam mog plan, začekajte malo. Kill, ime. Stani, stani, nemaš, nemaš, ti hand cannon, obožavam ovu pušku. I još nešto malo, ne znam, nemoj još da ne ubiješ. Ima ne vratim šta što je. Van, vi van! Ne, ja ću žogat. Ne, posle što ti se celu familiju dodate. Koje puške? Plavi AR! Plavi AR, znaš sve sam. Ko već? Ne, znam spav. Ja sam uzo laganika.
Kai. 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 Pikeksega, ja ću ga pikeksam. A nije, nije prvo mi proti mene. Ne, ja stavio te pikeksam. Ja ću se lepo zabok. Ne, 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 Op, op. Ne, ja sam se ušla kao u boks. Što mi je upali ono da je sunce? Neću što. Ne. Ne. Ja sam se uštekao. Nema ručenja, nema ručenja. Nemo jebot otak. Kani, kani, brat. Jesi dođe ti sreni? Ljudi. Family friendly! Kanal je family friendly, snijem na live. Ko je lazer kajmak? Gosti je lazer. Ko je lazer? Lazer s Djokrem. Zašto? Vaj! Zašto? Filipe, zašto? Wow. Sam ja Filipa čak i ne čujem. Da! Lik ne priča. E, a Filipe, gdje si ti? Ja tebe ne vidim na mapi, šta si, livo? Mara, ja sam tu. Ko me ubije, ja me tikam, jer ja vas ne znam, ja me te njim imam. A jedno ovdje. Ne mojte njim imam, jer ja sam moram vidjeti. Ja sam ovdje, to je plan. Mogu sam nešto ovdje, ja ne vrat. Ljudi, ako ne tako ovdje da ide za snajpa sa planinu, mogu nam je snajpa sa planinu. Ja ću rezitam build. Nemoj, razumeš, family friendly kanali dalje. Look at them. Look at them. Look at them. Znaj, kad je, kad je ovaj? Te pikiksu na 100 health-a, brate. Na 100. Što radiš ti? A igramo turnir 1-1. Aj, ko smije protiv mene? Ja. Ne. 3.
Ajde, 3, 4, 6. Ne, ne spektuj je Filip. Ne mi skakati, nego pokupi. Kao da kupiš neki weapon, kao da uzimaš kalaš, na primjer, eto. Skoči i uzmi ga. Koga vi gledate, mene ili njega? Svaku ovo po jednu. I uzem ih. Haj. Ja sam sljedeći stanic koji vidim. Čekaj, sam ja vidim koji sam ja noob u stvari na kompjuteru. Pa nešto mi kažeš. Pa kad dođe na kompjuter će na igratka. Ubi ga, jel ga te nemam zbilda. Odeš respawn, ili back, ne, ideš back to hub. Back to hub. Pa dobro, pa dobro. Ne mrdim, Ajde, Šoni, moraš tu da vidiš. Oči imam poti nekoga, pa ne znam. Ne? Ja znam. Nema healanja. Ja sam pao dole. Luka. Pa da, nema minije, nema... A neću se grapplerom. Ne, grappler. Vi radite build fightove ako hoćete. Ne, Filipe, koji mi već mi pao? Pao mi ko vam ješ pisao. Da ću zapu, da sam ovo pokušao. I onda samo pokupite ove puške za fightanje. I nema ništa da vidite to na pozadnjima. I znate. Ne, streo, Filipe, streo. Ne, streo, da ćete mi tamo puške. Neko sam tebe! Nemoj, Filipe! A, to nisam ja! Ja sam! Ne kucat! Ko te kucat? Neću vrat sad igram, ne znam ni gdje si. Ja sam sve, svidite! Znači, meni je malo prije sad Filip. Ne pada me na pamet, igram opet.
Znači Filip me malo pre spreči da uzmem haj, ajde dođi. Da, još jedna vas dvojka. Ajde. Ajde. A što hojiš ne? Pa smiješ ti mene. Matija ne smije mene da ubija. Na ovo pravilo. Nemo mi njega ona nas ne. I ja još, ja ti nisam tu da mogu. A gdje ti ti? Na stima planini. Ubio sam ga. Pavle! Ja te dodajem u poziv i igramo ja i Luka. Znači ja te dodajem u poziv, može Pavle? Ne mogu, telefon je prazno. Jebi ga, znači pričamo preko telefona, igraju Rakan, onaj Filip Bjeletić, ja, Luka. Nema veze, ja vas neću čuti, pošto stvarno ne mogu, telefon mi je 2%. A nema pomijenja. Ja ću pričati s tobom, ajde. Čekaj, nemoj da putaš. Ja prekinam. Kada ćeš da potloni samo moj. A gdje ćeš sve sad ovo sad 2 na 1, ona? Boli ću se mi malo, e, nek sam... Gigi! Ja sam pobedio. Ja pobedio 2-1. Ja sam pobedio 2-1. Ja letim. Ne. Ja sam pobedio 2-1. A što ste kikali ovog lika? Što ste kikali? Pavleta. Što ste kikali Pavleta? Ja neću da igram onda s vama. Ne moram. A Matija, mi igramo onda. Vi sada ćemo ovdje. Ne, ja neću s Pavleta. On me nervira. Ja sam pobedio. E, Filipe, ajme dole za frenda. Filipe, dodaj me za frenda. Yeah.
vidimo koliko ljudi je. Ne, ljudi, ja mogu ja. Ćao, mama. E, ćao, Pavle. Igramo samo ja i ti. Pavle. E. Pavle, ne priča. Pavle, stavi sluške i livaj sa te i kreativ. Pavle. Molim te, livaj. Ko? I stavi slušalice. Stavi sluške i ove ole igramo. Dobro, ja ne. Gitaj skriva se. Ako sam se ne mogu skitaj. Gitaj neki den tako stavi slušalice. Ne, lik nije u party change. Pogledaj, uđi u voice change. Sad možda ti je pust u to. Da, klikni open mic. Na settings. Znači, znaš kako? Zavi me ako hoćeš. Ne može, prazno mu telefon. Da, im rekao da ima 2%. Znači, slušaj, Pavle. Pa malo pre mogu pričati, znači, slušaj. Odeš u ono, options, klikneš options i pisat će ti party app. Ne, ovo, ne party app, već ovo voice chat. Voice chat i vidjet ćeš mene i njega i imaš dole kao neke settings, pa voice flow, pa voice nešto i tu ti verovatno piše push and talk, a tu treba ti piše open mic, samo to klikneš x na to. Da. Sve sam ti objasnio. Ja nisam YouTube, ma nisam. Nisam. Mogu ja se znao kompjuter? Ajde, pa baš me briga, on mene nervira i rad i šta mi već govori i ja njega da dam i on mene da ga pustim. Govori mi, umri, umri. Ja ne znam ko da govorim. Ko? Da, to znaš samo da je bilo izazanja. Dobro, imaš još 15 minut, onda njega. Okej. Okay. Evo ti moj telefon ako hoćeš, ako nećeš njega. Ajde. Kada, hoćeš moj telefon ili nećeš? Livaj, pa le. Možda on nas neće. Hoćeš moj telefon ili ne? Dobro, okej. Okay. Aj mi Leon pa ga invajte mu parti. Ne, be, ja čekam. A ću Leon. Evo ga, Leon, aj stavi sluške. Stavi slušalice. E, Habibe. E. Nismo te čuli. Čuli ste me? Ne, nismo te. A šta je bilo sa onim? Ma. Ma. Lukaj, si ti dobio ove kao sekire, fora? Ne, nisam. Koje sekire? Na 45. sekiru. A, nisam. Dim, šta je 45? Klarbi. Jedva imam na 60. kondora. Ja jedva čekam, meni je to najčešće. 4 lajka, 5 lajka, aj neko nešto piše u komentarima. Please, ono, dosadili ste, hihi. Ono, big pack, weak pack. 6 ljudi je lajkovalo, pro. Znači, pro max. Ja ću ti lajkam kada se završi. Lajko. Ti ne razumiju sada u lide. Da. Ne, sve, ali uveli ima... Alo, za 15 minuta ćemo gledati.
za 15 minut će moj brat da igra. Završavam tad stream i kako se zove, vi livajte party, pošto igrate Mihajla, a Mihajla uopšte ne znam da igra. To znam. Tako da... Nisam znali. I svađate se, svađat će se sa vama. Ako jednom umra. Ja idem tu. Dobro. Znate kad je Peter Fest? U 10. U 10. Kad? Pa u 10 uveče. Sigurno? Ja sećam pala jednom igru do pola 11 sam sa Ivanom. Jednom. Jednom igru do 12 sam. Ajde, ja ću još možda jednu partiju da igram. Ne, verujem, gdje si. Ja ću možda da odigram još jednu partiju ovu, još jednu sa Pavletom da livam, pošto ono, dosta sam igrao danas, da bi mama dala u 10 da vidim da li može. Neće biti u 10, ja mislim da će da bude za 2-3 dana kad bude update. Pa da! A ti ono sad ideš. A što ne može Ivan? Ivan, ne vam pojma, ne veram onda može, čoč on može da igra igrice ono do shit. Šta? Što, brate? Ja ovo se nemam pušku. Nemam, ja se healam u ovom slug. Jebate, to znaš koliko mi to, to znači kad... Kad nemam pušku. Ovdje li koji ti daje pump? To je skoro se... Ne pam, koji ti daje taktikala. Koji taktikala? Zlatni. Ovdje treba... Opa, može pomoć. Lik kod mene ima pištolje. Opa, ja pikic sam. I kod mene. Ne, pušu, potio sam. 50 HP-a. Evo ga! O, vidi, pa i tako. Sad me šit. Tak da ne dobio batnu. O, još 7-3. Lik je low, zašto sam ga pikek, skoro imam manje, nema shield, to znam. E, tu ti da zlatni taktika. A znam taj lik daje. A mi sad ovaj put davo plavi čarč. Mislim da si ti luka dead. Ja posle, kada odigram jednu paliku s partijem, igrat ću s Jogom i onda idem. Ja ću mu zamoliti mamu da vidim ako bude bio Winterfest. Ja ću. Ja ću znam za te. Ne znam, ja ću sad uđem. Neke mi, ako ne budu 10, pitat ću kažem na Fortniteu na englesku, pitat ću kako. Kako da pitat ću niću na Google Translate, kako da kažem. Zašto? Rekli su ponedljak, a ono nije bilo pa. Ne, rekli su da će kad bude update, koji je za dva dana. Što mi? Što mi ti izvinjava? Sorry, Luka. Very sorry. Što? Što te ne dižem. A, ne. Zašto ti ne nosiš taktikalu, nosiš pištolj, ja mi to objasnim. Ja bi se minio prvo na prvo. Sorry za tebe, Pavle. Dobro, a jel ti možeš da igraš poslije? Moćeš i Mihajlo. A dobro ti možeš, Pavle. Donde podes. A ti igra do 10, da smijem, da ti ga napišem. Ako bude, može neko da mi napiše u poruci samo da li bio ili nije bio. Ja ću. Budi budan. Ne, ja idem u krevet 11-12. Ja nikad ne smijem kako nikom, tako kako ili nikom. A samo mi pijem. A ne, ne. Stali, Bruno, jeste nije i to je to. Ne moraš sada. Nije došlo biti fest, nema veze, bit će za možda poslom 8 dana i tako to, da ne može petak. Ne, samo kažeš nije došlo biti da festi i to. Reći ću nije, ako ne bude, jeste ako bude.
Da, livajte pošto što mi mora vidjeti, da. Ne moram, mogu da imam šem partiju. Dobro, kliknite ready pošto sam ja livo. Piskam. Ti si meni Pavle ready. Pa, jesam ready, sam zato što sam livo kliknuo ready. Ajmo 30 arenas, bro. Ajde 30 arenas. Pa ću pozvao jednu partiju, nekako mi se nervirali s tim, brate. Jeste vi ušli u Artrius Arena? Ne, igramo sa Artrius Arena. Da li ne znam da li da stajim tajski? Meni je sad... Ale, ste vidjeli ovo za reboot? Da. Reboot je friend beta. Da, ja nemam lika koji nije... A moram da ne igraš pre... Preko nedelju, preko mjesec dana. Da, da imaš frenda koji ne igra preko, ne igra mjesec dana. Meni najduži frend da nije igrao... Evo, sad ću skažem koliko mene... Preko dana. Meni je najduže 8 nedelja. Pa to može, brate. 8 puta 7, 15, 6. Ali on... Znam, to je Alen. Aj ne govori njega da igra, ti dobijaš free stvari, tako. I on dobije free stvari. Meni najduži lik nije igrao mjesec dana. Tačno. A to sam ja na telefonu. Ne govori se da igraš s tobom na telefonu. Da. Ajde, ti da bukam tebi igrao. A preko čega si igrao, preko koga telefona? Kog starog ili novog. Ivane, oj, Pavle, halo. Ne čujem te. Pavle, brat moj, pričaj. Brat moj. Ajmo se veram u vat. Tra la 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 la. Ajde da deri se u ušu. Tra la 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 la. Probi se mi uši. Pregovari. Koliko li će ovo biti u item shopu? E, a na čemu si igrao ovaj... Na kojem telefonu si igrao Fortnite? Na Huawei P Smart 2019. Ja? Pa kako možeš da igraš na njemu? Možeš da skinaš aplikaciju koja se zove Aptoid i onda se preko toga skine. Da. Nubare! Molim? Aptoid. Znači ja imam isto Huawei P Smart. Aptoid. A to je to se skida preko Google. Alo. Alo. Šita. E, dačo, ja snijem live. Koliko imaš ljudi? 25. Ajde u Oren. Na, završimo i ovo 30. Ti, znaš kako mi je naslov? Ček mom Winterfest. Koji se dođe za par sat. Da, prilike. A šta je to, a šta je to? Pa to dobiješ ono free skinove. Dobiješ? Free skinove, iteme, ali uradiš challenge i to ti je od ponedjeljka do petka. Skin dobiješ? Da, onaj kao paketići prošle godine. Ozbiljno, to ima? Da, to je da, to... Ajdemo riski. Ajde. Mogu ja da stignem na vičinu. Ja stignem to lagano. Ajdemo riski, imamo riski. Šta je ovo crno ovdje? Šta? Označio sam. Šta crno? Označio sam. Ništa to nije crno. Ne gleda to crno. Ko nam ne idemo? Gde moraš da ideš? Kad je dan, kad je noć. Ne, sam. Kako je, ste livo? Znao sam da će dobije mini. Ne mogu sam da potpišem da će dobije mini. Što, mini su okej. Healer bude nivo, Luka je livo. Da. E, hvala što si mi ostavio tak. Još ga onako pogledam u oči i kažem, hvala što si mi ostavio tak. Znači da si tu? Da. Dobro. Da, znao sam da mini. Hvala, joo. Zato što mora da ide. E, čekam.
Vinite. O, logika, čom ja ih pet. Šta? Zašto je liv, zašto mora biti? Hvala što si mi sad, Amini. Teko su mi sad potrebno. Hvala što imaš ovdje big. E, daj mi big. Što sam već popio big. Nemoj mi uzimati ovaj harpun. Ne. Livaj party. Znači, meni ne piše da je livo party. Meni piše da je izašao. Gdje ste livo? A! Ja, što mi je stižu? Likovi? Opa! Likovi? Pa dvojte se. Likovi? Ne, već deda moj! Jedan je moj. Aj, bar mi jednog ubi. Ubi ga, trsti ga. Pa trstaj ga! Pa brate, nisam uspio. Čuki, au, uaj, snega. Ne znam šta se dešava, znaš što je... Evo, odatle ti ovaj skin, da čuo? A? Odatle ti ovaj skin? Dok se... To je bio iz Battle Passa. Mislim, ne odupali. Kukida, ali ovaj kondor... Iz ovog Battle Passa. Ovaj kondor previše, još više kida. Priznaj da čuo. Hoćeš li klik to ti ready? Ja sam ready, ali me ne piši. Nisi ti ready. Nemoj to. Nisam. Evo ga. Dačo, koliko imaš poena? Koliko imaš poena? 2541. Imam 1137. Ti igrao s ovim miksom? Ti igrao s ovim miksom što smo ga našli u gejmu? Ja nisam, ako mene ovdje pitaš. Ne, pitam Daču. Dačo. Ovaj, jel si igrao s miksom? Ovim, što smo ga našli u gejmu. Ono, kad smo igrali do arenu. Naučio sam brzo da editam. Svaka čas. Hoćeš li, evo ga. Mi koliko grmi ovaj kombo. Jeste da je bez baglinga, ali grmi, brate. Grmi, znači. Samo grmi. Grmi, ali smrdi. Gde su? Idemo Kati. Gde? Kati, Korger. Koliko dugo nisam igrao s ovim skinom. Koliko nisi dugo igrao s ovim skinom? S tim skinom? Tek sam se gledao sad u gledao, kako ste vi bili u gledao. Ja sam nešto mnog godišnja. I vidi ko imam glider. Ne vidim. Imam ja novogodišnji skin. Je li ovo umbrella? Ne, ne, ja imam glider kao deda mrazove sanke koje idu na boost i nose poklone gore. Paš pora. Ja sam jao kitty corners na te ono. Isto. Jojo. Unaš SMG. Tak plavi. Plavi tak na seri. Pa dobro, ja neću tak, ja ne koristim to. Šta koristiš? Ja sam počeo čar da koristim. Znam, meni čar sad kida, ali na Sonyu. Ne bre, svuda kida, nego taktikal ne radi damage, pa me nervira, pa ja uzimam čar. Jel su oni u areni, kako se zove, voltali ovaj... Jesu, jesu. Šta? Pa onog lika što ti daje sva. Ne, jel su voltali, kako se zove... Ovaj... paprike. Ne, evo imam ja u sebi dve. Ne, nisam.
Pa ja otvorio 7 mojih boksa, znaš koliko sam paprika dobio? Nula. Bravo. Zona je u ligu. Dobre, ja ti imam, ja sam full. Ja ošto imam shield. Ja. U, evo ga big. Pa znam, ja sam dobio one pet... Dobio sam 6 kokosa i one pečurke. U stvari 2 slurp, a treba nekom tak, pošto... Ne, meni treba, ali nekom treba čar. Da, meni. Snajpera me neko hito. Vidio sam ga. Zemi čar, zemi čar, evo ti tak. Pa to je moj, ne, tamo kod Pavle to je. Dođi, alo. Evo idem. Evo vidi, tebe u sere svaki put dobiješ. Nemam snajper. Ma, rekao sam ti pepper, ne de. Snajper, pepper, pa nije neki. Ne! U glavu. U, ovaj dobio 91. Ne vidim da lik. Ko će charge negdje bi brzo nekako, ako idete na rush? 32. Ovo je 32 plavo, 32 plavo je ovaj lik. Imam 3 miliona pinga! Dan se mi kakvijalo, bravo. Bro, to ubio neki 3 dan. Idem da restujem igri. Što? Zato što mi je imam 350 pinga. Snijem 2,5 šata. Aj, svi ba brzo zaprtite. Aj, stavi dus. Alo, alo, ja ću livat. Ja ću livat, ako ne uđeš, ja ću livat. Livat ću. Alo. Izvinite zbog ovoga, ali moram da im da li je tu čovjek. Ste tu, mladi gospodine. Na ništa ne zviždim tebi, mama. Ne možemo, ne, neće, ne možemo da idem. Pa do arenu. Aha, da, ja menjam. Sorry, nećemo do, nećemo u arenu, nećemo u arenu, nećemo u arenu, sad je običan. Dos. Da, se zagrijemo. Ja ću... Ja da se zagreješ, mogu se u creative se ga zagrijevam. Ja sam ready nego sačem mi što ti želim. Ne, pa... E, uzmi tu! Onaj lik malo pre, znači ima toliku glavu da možeš da ga snajperš sa 3000 metra. Koji lik ima? Čovjek je glavac. Saj, nešto mi je poslao dača. Eee, eto ti. Zašto ste ušli u meč? A livoj. Livoj. Nisam još ni uš. Ka, ali čim uđeš livoj? Moram namestim settings. Oblavo s tebi. Šta, što me, koliko imaš V-Bucks? 150. E, ja ti da ne delim. A to od tebi izužim? Ne, imam već uži. Sve igramo običan 3-a. A tečka samo da nešto namestim u settingsima, nemoj. Nemoj.
Ajde, radi. A, sad čekaj se malo. E, da čo? E. Ti znaš kako se stavi na settingsima? Znaš ono kako se zove, što na defaultori, to sam default, kako se zove, klikneš Q i vrati ti se šta si imao. Jel znaš? Znaš šta mislim? Ajde, radi. Sačekaj, znači samo nešto ti pitam. Molim te nešto pitam. Ajde. Slušaj, znaš ono što je na početku, kada klikneš Q, da ti se odmah vratiš na svoje, ona šta si imao, koju si pušku imao? Ja to ne koristim. Pa dobro, nego ja hoću koristiti, nego kako se zove? To hoću. To ne može, to mora samo na kontroler. To može samo na kontroler. A. Dobro. Ajde, što mi radi? Me sad čujete? Evo ga moj sin narkoman, jeee! Zato fad peva tema. Mama! Zdaje sin! Nemoj, stream je. Da li vas dvoje možete se prisjetiti te najlepšeg trenutka u vašoj vezi? Bilo ne mogu išao. A mora da postoji, ajde ti. Pa ima jedan možda, što mi je bio pustiti. Da ću, mjero sam se zbog ovoga. Ne! Malo bi mi kopi. Dačo, nemoj to počneš ti tako tako dobit će kopi. Mjuta ću te. Dačo. Što? Za kopi. Dobit ću kopi. Ma kakav copyright? To dobijaju youtuberi koji imaju dosta subscribera. Od prilike koliko ili sada? Od 3000 pa nadalje ili šta? Idemo ovdje da, sad ću vam označim. Gde? Ovdje. Ne vjerujem, moja kuća. Ja sam označio svoju. Ja sam označio pištolj. Ali to malo. Pa, ipak nije, zašto sve to lijepo? Dva. Da. Ja sam sve to na najgore mjesto gdje sam u bombe. Ja sve to na civi tak. A ja bi bio sve to na pištu. To je evo ga, isto sam svi. Lik, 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 lik. Na mene je jedan isto. Mene je kilo. Mogu, to je da Iron Man. To je ljudi Iron Man onaj. On je Silver Iron Man. Jel me šejkao? Da, mene šejkao. Ej, jebi ga. Da je. Ja sam uzu dva. On je treći. Pazi, u toj kući je lik. Da, sa čar. I ti treba čar? Da. Evo ti taktika lako. Treba mi samo da nije sinim. Ajde. I ovdje imam... Daj taj sam moram... E pa karticu, brzo, brzo, brzo! Ne, ovo nema aim. Ne, gotovo se nema prijava. Vadu sam gotovo. A te taj ubio, taj Steve Iron Man. Da.
To je neki, to je neki znojavi. Ostavi tu, Miloše, ne smijem da ti ništa. Pozostavio sam. Neki znojavi, try hard. A što mi igramo običan 3S? Može se malo da gremo. Stani. Ja mislim, znaš da smo ovi stavili? Na arenu ili šta? Na, mislim, mislim 3. Da, običan 3S. Trebao bi da piše onaj... Da, arenu bi trebalo da piše. Da, i divizija 4, tebi divizija 2 ili 3. Divizija 3. O, divizija 3, bravo, koliko imaš poena? Ne znam sad tačno. Pa dobro. Ali koliko od prilike? Ima 6, no? Da, tako nam ga oko 6. Ja sam misli 6.40. Od prilike. Opa. 5.40. Miki, hoćeš malim te, ali malim te da mi nadeš vode. Ali ti malo molim te, polako završavaš, pošto je 29. Mama. Mogu sad čekam winter vest. A izvini Miloše, a kad ćeš prestati da nešto čekaš i da nešto završiš i da nešto uradiš? A kad je taj winter vest? Fest, vest. To su ti paketići u kome dobijamo... Dobro, kad će se deseti paketići? A može Mihajlu da se deseti paketići? A? A mogu Mihajlu da se deseti paketići, ne diraj to. Da. Ne diraj to, znači, ne stila sam ne diraj. To je mislim, no... Nemoj se ljuti. Možeš slobodno da kažeš ne, ali nemoj molim te se ljuti. To je u 10. Samo te dole, bacila tu sve se trebiš. Do petka. Možemo danas dočekamo, molim se. Dobro, i kad dočekate koliko vremena to traje, to čekate? Pa samo možemo da vidimo i onda možemo da spavamo. Ok. Ne, mogu da... Što ću nam gdje da sletim? To sam na 50 mjesta po 50 mjesta. Lik na meni. Evo ga Matić. O, Matić, ovo. Miloš, brate, ideš na Madeljenu za djelo. Ne znam, to nek nije i nego drugo. To je od Ivana, brat. Lik od mene, na meni. Ne mogu da nađem lika. Jel ti treba puška, pa gledaj. Treba mi, barem pištolj. Evo ti pištolj. Pa ćeš pištolj na njim, pa... Evo ti metkovi. Dobra, što je Matić livo? Brzo, Pavel, prelov je! Ajde, Oni. Daj mi. Diži mi. Ali ima u Salty Taversu? A ne ima ono za dizanje. A daš li livo? Što daš li sve s livo? Ne mogu. Poslije. Dobro. Sve sam ti stvari pokupio. A mislim da treba. Zašto je dača Leo? Mislim, lagano mogu da vidim ovu karticu. Divin, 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 divin. Ovo sam ja. Ma ti što je? Znam. Bila biti. Čuje me, samo pozvam daču u partiji. A lik na meni. Brzo, ajde molim te, dođi na meni. A fuck you. Din desti po... Ako me trsta. Neću igram više stan. Ja li jedan, čao. Zašto svi livam? Dobro, neću li jedan, okej. Aj, umri samo kod tog lika. Nisam. 72, dobro. Koliko?
4 HP-a moja. Ej, zove me Dačo. Ćao. Ne, ja ću te invite-om u party. Da. Znači. Dobro, razumeo sam. Ne, nego mi pokazuje sliku u nos. Mi. Sačekaj. E, Pavle. Idemo dosini. Da čekaj, pa jebem te. Irmo, aj ti. Dobra, ja ćeš duo s areni. Pa meni sve jedno, ćeš šta ako hoćeš. Meni je isto sve jedno. Sve im stajlove za ovog kondora. Meni je kondor omiljen, mislim, ja čekam da ga znam. A ček, ti si ga dobio? Ne, ja da vidim samo stylove ako ima. Naravno, kako ti ne vidiš. Lepo. Nemoj da me bodeš ti ima. Uzmi njegov telefon i ne ljubiš, šta ti je? A ko će li dobijem? Neće, kad je njegov rediš? A? Dobro, evo samo završimo. 900, 1900 V-Bucksa bi sad dobio još. Na šta? Da zavisliš šta? Na Battle Passu, to je 1800 V-Bucksa. 800? 1800 V-Bucksa? Da, ja sad imam 600 i kad dobio još 1200, imao bi 1800. Kako ti imaš sad 600? Da. Ja čekam novi mesec. Znači, sad ću ti kažem kad ja dobijem još 2000 V-Bucks otprilike. 8. januara 2021. 8. si kupio, 8. decembra si kupio ono. Da. Ja čekam novi januar. Ja jedva čekam kraj škole, brate. Imaš ti još nekih. Pliki 4 dana, 4 dana. 9 godina. Yes. Pa ne, je... mislim do kraja, da kad počne raspust, ne do kraja, cijela škola. Ivče igra. Ne moguće. To ne moguće. Igra. Igra. Pogledaj. Ne. Evo ga. Ne zem. Ne zem. Otkud ti igraš? Se sviđa. Ja sam te zvao. A, pa zvao, meni telefon prazni. E, začo? Da li ti je mama da igraš? Mislim, ne mama nego. Da. Ja ću moći da budem na Winter, ono. Sram, Winter, kako se će? Weeping Woods. Winter West. Ćemo tu. Biti nećeš, zavisi od raspoloženja u društvu. Ale, ti smiješ kako ti zovem?
Winter Vest, nije van, Winter Vest, on ti je, mislim, u 10. Mislim da ima. Koga ima? Da li koga ima? Onog za trejdenje. Ima. Ja sam se trejdovo. Ima i onog da ubijaš. Da ne, da ne radi ovaj. Ovo je da. Ja te apsolutno ništa ne znam. Dobro, šta s njim? Šta sam dobio, brate? Šta? Ne želi, ja dobio koji već. Ljubiče. Koji ti je moj ucipele broj? Ja sam rekao. To mi daj, i još ću biti, ja sam full. Pali, ja sam full. Ne, ser. Koji sam ja usir? Ja menim pušku. Evo, vi igrate. Da. A šta si mislio? Pa meni ne pusti da mogu da vas gledam. Zašto igra karijen? Što da ne? Ne, to. Da bi dobio poene. Meni pala još 10 poena do drugu diviziju. Koju diviziju? Meni treba 40. Nisam ga čuo koju diviziju. Druge. A. Ti si Pavle slep. Šta ćeš dobiti što sam čest? Šta ćeš dobio? Pogodi. Ono što najviše mrziš od pušaka. Čarč. Ne. Ti to, a ti mrziš čarč? Ne, da ga mrzim. Lik. Dobio sam kalaš. Da, ovdje lik je prvo. Da, onaj debilo. Where is it? Na svoj strane da gledam, brate, kad me s dvije strane napadaju. Nem shield, gotov sam. Ovo je lik je haker, zašto mi pukao kroz zidu. Ništa, lizam na posto se bao. Kaže kako da drži zlato. Igram običan, 30, ne mogu više, gubim poene. Sad mi reci za onaj dance ponovno. Na pamte sam da je na slova, tako da ono. Ili na Elisu sam sam. Koji je u šopu za 500 V-Bucks-a na E ili A. Na... Eagle, ovaj Eagle. Šta sa tim skinom? Dobra, dance je ono, za mene odvratan. Ovo je za 500? Da, odvratan je. Eagle. Nećemo Team Rumble, čoveče. Sorry, hoćete Team Rumble ili običan trios? Običan trios. Da ti ja ne menjam. Ja samo da vidim. Ja ću morati kupim Renegade Raider, znači pre dobro. Nijem V-Bucks-e. Ja da, znači... Dođi mi duplati V-Bucks da kupim ovog su utropila i Jule trupera ušao. Ko je Renegade? Nije Renegade, već novi je izašao. Renegade Raid nešto. Giant Red Raid. Nešto čudno ime, ali je brutalno. Ja bih kupio ovog sada što je ovaj school trooper njel V-Bucks-e. Znači da će biti malo duše u šopu da dođe do skopu. Gdje je to Renegade? Vuci dole. Kod fiščika, kod falalalala fiščika. A, fiščika, ok? I onda ću pojeti. Ovi pikeksi se realno isplate. Dobiješ dva pikeksa za 500 V-Bucks-a. Ne isplati se. Pa ono, običan pikeks je bio pikeks. Pa da, ti pravo na betnu pasu dobiješ free 2. Ne, ja ću ja to da kupujem, nego kažem ko...
Ja bi kupio, ja bi kupio falalala fištika. Ne, bi kupio bi sad ovog school troopera ili Euro trooper. Ja bi kupio ovo, general, kako se zove, Gridegear Raider. Renegar, reci samo Renegar Raider. Samo ću kažem Raider. Renegar Raider. Jel ti je dalje snimaš? Da. Pa naš kolega, znači sam naslov streama govori čekamo ovaj, čekamo Winterfest. Winterfest. Ne treba. A igramo. Kako igramo arenu? Ne igramo, samo pišu bodovi. A gdje ćemo ljudi? Ja odam ovo na oblicu. Da, znači tu ne, ja mislim da nema ovo. Ne. Meni da, ali ne. Da ne igramo, to je bug. Moje je ovo. Šta, mama, priđemo sa tom? Pa imam 1001 vodu, u areni nisam se ja idem odakle, od one kuće. Jo, sad kad me snajpa, ubiću. Molim, da ubiću, dam ti sve da ne se. Evo ovdje pištolj, ja idem skaču na pištolj. Pištolj je sad preopio. Jo, ljudi, mene napoli! A znam s kojim je žiranje? Mene je gledalje promenio pravac. Ego vedo, jer... E, dobio sam... Koga da gledaš? Ne psu. Elemine, ulegi... Evo ga, Renegade Default. Renegade Default. Drži tamo onaj ćošak. Da. Evo ga Vanja Luka. Mato, ovo je Brivo, ne. Ovo se od Matije, to je se od Matije kum. Gdje si Vanja ili Luka? Gdje ste brčo? Alo, ovo je Ivan, Ivanov brat. Što je to Matije? Ne, to je Matin kum. Imam flasher, ovo imam i ja plavi SMG, pa nikom ništa. Imam i ja lika koji me napada. A če, buši! A, gore, kakav rik. Ne, napada na onaj debil. Aj, crkni. Ja zove da ne... Ja se ide meni, važi. Dobro je zostali. Tri metkova imam za AR, tako da vam bolje bilo. Tri metkova. Skret, skret. Tri metkova za AR. To je rekao Pavle. Pavle, Pavle, odlična ti rečenica. Tri metkova. A me čujete, alo? Da, ne, gluvi smo. Samo se glas. A ne, zeri. Šta misliš da ti glas? Mislim da je se, alo. Ne, zeri. Ne, zeri, Drumix. Ajme, srva. Eri, Pavlinju, alo, Pavlinju. Ko je Pavlinju? Onaj koji ti nisi. A ko je Pavle? Dobio sam Rift Fish. Pavle, Ivanov brat. Ne. Evo, začemo. Dolazim. Ajde, ako Ivan ubi ga... Dobili smo ovo stranu. Ma ima mjesto za cijel dan. Ma ima, ti mjesto za dva mjesto. Gdje si otišao? Na kudu. Je, vod kako je brzo. Kako je, ako te ubije, znači... I na čemu? A na čemu bolje igram? Na Sony, blage veze. Ne igra, pokazao se da nema bolje. Mogu mi se bolje. Ja moram da idem, ali moram prvo da stavim drugi vrep. Ovo je bio tamo, prije leto sam ga rekao, pa je rastu kod nje. Ovo je vrat, prije leto sam ga rekao. Ajde, mislim da se ovo više klapao. Ajde, mlobi, ajde, mlobi, mlobi. Ajde, mlobi, ajde, mlobi. Muški, najjače koliko možeš.
Nemoj bre, family friendly. Nisam prdno konje. Jest. To nije cool. Jeste, oko. Ja moram da bye bye. Onda te kikam. Ne, nego ću ja dizati, tako da vidim. Aj, čao, ja ću prvo ti kikam. Da! Prvo ću ga kikam. Da, to! Kiku sam ga. Stigu zvon. Igramo 30. Pavle. Ne bre, Pavle. Igramo 30. Igramo, a, 30, sada, 30. Ne, to nije oštro. Gde je oštro? Ajde mi sam da vidim. Ne možeš, ti ga šivit. Vlačenje. Ajde, ja. To sam ja teo da kao, ali igramo, nećemo parkour. Ne, nećemo parkour. U stvari, aj parkour. Skačemo u najveće mesto. Najveće mesto. Tu. Ne, idemo ovdje. Znaš koje ti je najveće? Najveće mjesto ti je slurpi, gledaj ovo koliko se uzima. A idemo u sredinu. Sredina ti uzima ovaj CD. Samo iseče glavom. Ja sam uzao, kako se zove, ovaj, od Storma onaj, kako se zove, od Storma sam uzao onaj pickaxe. Znaš ko je Storm. Kako mi izgleda ovaj, kako mi izgleda backpack, je li Rozi? Vidim, ja idem tu. Ja lik dead. Još jedan lik dead, ne amece. Možda ti imaš umar. To, a! Neće me puca. Ja sam ti dead, ali sam nokao dvojcu. Daj, samo vidim. Ajme uzmi karticu. Mihajlo. Mihajlo, ti kao mali. Ja, Miki, mama. Mama, vidi. Mama. Mamce. Vidi. Miki kao mali. Jede ovo. Tu smo meni karticu, to je taj lik koji me ubio. Rivaj me u Hunter's Heaven.
I ovako, ovako. Čup. Štipaljke, ne, ne, daj to. Odnesi štipaljke, tamo kući. Ne vidim, pancio sam. Stavi to u sredinu, baš. A, zato si ti kupila još ovih dasaka. Livaj me u Hunter's Heaven, noću da igram, brate, neću te gledam. Pa šta, onako ćemo sad postati... Igram u onaj... Creative. Hoćeš požuriti u taj Hunter's Heaven ili ne? Sad idi u Hunter's Heaven. Ili hoćeš ovdje da ideš? Ćeš tu? Tu ćeš, no? Ja sam tačnije, u stvari, pogodio. Jesi, gledaj si. Evo golik! 32, ajde, ajde, još, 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 32, još! Nemoj, nemoj, idi i rivaj me! To je, to je, to je, to je, to je, to je. Kilaško, kilaško, kilaško. Desno je, desno je. Leđa! Pikeksa ćete. Pa rekte skoro pikeksu. Desno, levo i desno. Ajš jedan, ajš jedan, ajš jedan. Tuto bugarin. Jel to ono moje što ja imam? Stani, to ima likušu. Da, ona kao... A, ono drvo. A ja sam to još odavno svoje. A gdje je tu? Pa tu je. Imaš tu... Imaš tamo, ja mislim. Ja sam našao nju na oko 6 mjesta. 6 mjesta? Da. Kako ti piši da se našao mjesta? Pa 6, tu. Tu, tamo, tamo, tamo i još tamo iza slurpija, malo na početku slurpija. Na 6 mjesta, pa na 3 mjesta zelo da nađe da se dobije četku. Šta, ako na 3 mjesta šta onda? Samo onako kako
Dobio sam dve ljubičaste stvari. Pa da, to se, tako sam i ja. Onaj, shockwave i ljubičasti pišulj. Pa ljubičasti pištolj. Shockwave ti je ona bomba koju te odbaci. Prvo. Čekaj samo da izmerim, Miki. Stani da izmerim. Kad dođeš da se ubiješ, samo reći. Da, što? Da. Pa što bi se ubio? Jedan okan. Imao je tak i odmah je livo game. Zato što čim sam ga nokao, lik je livo. To je slike sam umro. Ne, ima frenda, ja sam ga nokao. Noko. Ma ne bre, nema onog sam da ga nađem da ne bude sreći. Treba mi, ali za health sam. Tu sam. Tu sam. E, otvorio sam dva česta. Pa bi tako. Jer što da ne? Neće mi gradi. Neće mi gradi. Neće mi igrati sa strane, znači neće mi gradi. Ja stavim stepenice i ništa. Return to lobby. Trte to lobby. Krk to lobby. Krk to lobby. Što bi rekao Crnogorac, tvoj bratić? Koliko to tvoj brat ima godina? Sedam godina. Da. Mi ga brate bolje od svog brata. A? Pa da. U, koliko njih gleda, niko ne gleda. Da, stvarno niko ne gleda. Šitan. Ej, ovo je friendly. Ovo je bilo family. Šta? Aj ovaj death run što smo našli. Za kod. Aj to da ukucamo. Aj slušaj. Kucaj kod. Ili kucaš? Ani ne. Evo, koji je kod? 287. Dobro. 6. Dobro. 189. Dobro. 48. 48.
3, 2, 8. To je to? Da. Evo. To je ovo ovdje što smo našli. Vjerojatno neki default veteran od 5. Nije to onaj first neki. Evo ovdje ti piše. Vidi. Evo ja sam ušao. Ne vidim još mi još. Ivane! Pogledaj. Ja ne! To je ono isto kao u Robloxu. Ja ne! Ne znam koliko ima levela. Jedno sto levela. A te? What the? What the? A ćemo ovaj. Ovo je parkour. Ajmo parkour. Oko, ovo je okej. Iz prvog lica igramo. Ja iz prvog lica, ovdje ne vidim ništa. Beži! Gdje sad? Vamo ovdje gore. Ja se osjećam kao noge. Ne, bukvalno. Bi, gdje sam ja? Ne, pa sam dole! Ne, pa sam ja. Lajte, ne vidi ništa. Ne. Ja ne vidi ništa. Ništa. Vrlo lako. Znači, mrvica pala na panu. Ja sam u nekom novom delu. Dobio sam nešto za Fortnite. Preizis. Ja te gledam. Stani. Dobro, sad smo dva parkour. Ne. A zašto smo mi? We are so stupid! Šta? Ne, a šta mi daj meni? Ne. Znaš kako, ja ću gledam u pod? Ja lagujem! Try Minecraft. Ivane, nemoj! Nemoj! Beži! Uspio si. Ne! A što? Čustio, Miki? A daj! Vas
neću da, ja ću se ubijem, neću gledam. Ovo, brate, pretim ga, ja sam iz prvog lica, ajde ovako pa da ovo da ubijem. Ja sam iz prvog lica. Ko će ovo da pređe, majke? Baba, zašto? Ljubo te lebati. Ne! Ne! Sado! Mogu čučnem. Sado! Dobra? Dobra? Ne! Moje! Moje! Da? Moje! Moje! Šta ti je noša? Ništa. Ajde! To. Ne, zašto igrice? Pikex ću te... Pikex from the party! Ne! Ne! To. Ne. Kako? Ti kadaš mi, ovo je neki lak. Ovo je lak, jego ti. Daj meni dupu. Ne, Ivane. Ne, zbagoval, nisam vidio vidio. Zašto? Be, Ivane. Ivane. Kaj? Kriv si. Ne smijem da prećiš. Jee, ne mogu da ubodem ovaj skok, evo ga. Ono prvo je pre bilo easy, ali ovo je sad pre teško. Jel napreduš, Miki? Zamisli ovo treće da je sad. Ako pređeš. Ajde, pređi. Sečka, možda i ja pređu. Uđu unutra. Vratilo me! Šta cijeniš, Kim? Ivan, znači, prelazimo mi ovo i to toliko teško. Ivan dođe do kraja i slučajno padne i vrati se na početak. Aj, aj. Što smešno, nije lepo smešno. Pa, smešno je. Ja se smešno. Dobro. Op. Op. Ne, zlomi! Da! Da se mrzno mrvi. Ja sam isto, nema neki jasno.
u Fortnite i udaraju glavu. Jebate želi! Zaletili smo u poprešu, jedva smo ih isekli. Baš smo se namučili. Ne, bez! Marš! Maraš! Zaletili smo štipajkama, čekamo da se osuši sutra. Ali ako budemo te grane spaviti. Ne, ne želi! Ne ubiti se! A on je detranac to. Ajde, brate, mogu, brate, ja sam svakom. Sajim, koliko sati? Ali još pola sati, tu si vinter! Ali samo prećemo od 100. Ma, jeste viš. Mama, koliko oko? Šta neki? Šta ljubavi? Pa što, noše, kad će Mihajlo više da koristi? Dosta je. Još jedno mi se brecaš zbog kompjutera. Još jedno mi se brecaš. Raspust ide. Ja sam na neki. Ovisni će o kompjuteru. Pregledaj učionice da li ima nešto za sutra. Nemoj da mi besliš. Vidim da bi me pojao. Gdje mi je godice? Gdje mi je godice? Bravo. Nije šomi, mini šomi. Ja sam pao. Ko igra? Mi, Šami. Ovo će biti teško, Ivane. Ovo mi već počinje da nervira. Da, da, da. Bate, ajme reci kako. Reci mi kako, brate, nemoj. Treba gledati sa strane. Jesi mi na najgluplji način pao. Na najgluplji. Ko je ovo sa mnom? Ko je ovdje sa nama? Mislim, ko je ovdje pored mene? Bate, ja čujem neke korke. Pa ja, neki drugi strane. Brate, o majke mi smara. Ne smara, nego mi je dosadno. Kako si ti prešao u cev? Molim te mi objasni. Onaj ko je sedmi. To mi reci napokon. A što tako daleko? Jebem ti ma... Znao sam. Ja sam ti sada 14. Molim te mi reći da sam ovo ti jack points. Molim te, Bože. To!
A znala sam, znači treba da skoči. Ja te čujem sve vreme. Ja sam sad 15... Ne moću! Aj, to! Jebi se igrice da ti... Dobre. I šta ti da trebam? A šta treba da... Šta treba da radim na 19. levelu? Bate, šta treba na, na 19. brate? Kako ste prešli 19? Brate, 19 je nemoguće. Brate, tu imaš trepove i ja samo treba da preskočim, znači nema ono ništa. Gle. Pa šta da radim? Moram da preskočim ceo blok. Da. Jebote, nema. Nema nigde. Ja sam sve što gleda. Objasni mi kako da idem. Paćemo! Srčka. Šta bi, Ivane? Znači nećemo ubiti. Bate, šta je meni danas? Aktiviraj se, mam. Znala sam da ćemo biti koje pedrske igrice. Ništa. Glo, jebem ti igricu. Ja treba cijelo da stanem na ovoj šiljke. Aktiviraj se, mamice. A, sad hoćeš. Znala sam da će on biti, jebem ti šiljke. Dvajest drugi. Pa lako ti je, brate, kad zna. Ne. Ma jeste, ja ceo krugu bavim. Evo mama, sad ćemo da
sam ga prešao, mamicu. Znam vas neću ubiti. Pa ti ga prešao, ja ga prešao po pola mama. Jedva, brat. Ma nemoguće ovaj lajer. 23. je nemoguće. Ma nemoj da pri... Ko to priča, Micka? Ne, nego moja baba. Ona ne bi prešla ni jedan level koji mu je loša. I ona meni nešto govori. Ja moram prešla moja level i... A ti moraš da gasiš, a? Da, nisam ti čuo. Da. A što je bilo? Moraš na spavanje, a? Molim te se aktiviraj. Molim te. Ti si pored mene. Sam još, znači sad mi nešto polomio. I to. A je... Prošao je mi ušao. Na koliko dolazi event, mislim taj poklon. Ko će samo liga? Nam se sami prohodu. Pa ne znam šta je radim. Možda ovo ako hoćete. Izvinite, ubit će copyright. Slučajno ne sam putin, ona gej. A više ga nema. Ona ga, bitch, ona gej, ona gej. A ver, tu kada skrodo. Shut the fuck up. Izvini, mama.
You speak in Serbia. Kaže se i pojde. Ne znam, srpski garantiram ti. Oje, ovo će biti naporno i to baš. Shut up. Peek eggs, bro. What's your name? Well, oh, shit.
actually go through walls. Yeah. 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 Ко е Винтер? Винтер с мене! На колико? Како он отвора? Да ще видим. Ошло 10 минута. 10 минута. Кода што Винтер с мене? Я отворам све. Та е скин се добия? И кой? Ошло 10 минута. А где что то бить? Где что то бить? Не, это что бить делай. Как бы любой, если. Опара. Анчи секс игропе, один дан. О, лик игропе, один дан, о, игропе, два дана, о, игропе, три дана. Ой, право, все надо. Али за что, ой? А за что он не игра? То мне не ясно. Thank you.
Ko je ovo? Čekaj. Ko je? E, ko ste? Ste ono od onog mixa, friends. Noše, prestavi da streamuješ. A, dobro. A zašto?